Ćao drugari, dobrodošli u moj novi video, dobrodošli u moj novi vlog. Vlog sa Koponika, napokon sam došao na odmor posle 100 godina, ne sjećam se kad sam posljednju pio na odmoru. Tako da želim sam da podelim sa vama, pošto ovdje je stvarno prelepo. I da vidite kako to izgleda trenutno sad u sredu. Ja iskreno prvi put sam u sred leta na nekoj planini, ali eto, s obzirom je takva situacija, mora da se ode malo. Mada nije loša ideja uopšte, pošto inače krcato ne može da se šeta koliko je puno. Ali dobro, iskreno malo sam naduven, nećete mi zameriti, pošto sam se tek probudio. Tako da danas ću snimiti sve, jedan ceo dan na odmoru. Vi uživajte, lajkujte, bacite neki tamo subscribe, sve što to treba. Ja odoh samo da se sredim i odoh smo na doručak. Tim ću vam poslije da vidite kako izgleda i soba, brutalno izgleda. Tako da odoh samo malo da dođem sebi. Pa se vidimo. Evo me ljudi, malo sam se doveo u red. Evo da doručkujem juna, šta ličiš crni sine. Tako da snimit ću vam dosta lepih stvari danas, s vama je prelepo i brutalno. Tako da vi uživite, bacite neki lajkić. Sam. Evo da vidite bar je sobu. Not too bad. Imamo ovdje neki deo koji je. Tu sam stavio, boga mi sam okačio ovdje. Ništa nisam kačio. Malo su mi stvari razbacane. Ajde da vidite. Toalet. Isto nije loš. Not too bad. Dobro, tamo je već šolja. Ovo sam ja. Sad se već prespukao zato što idemo na bazen. A pazite samo pogled koji imamo sa... Ovdje je bilo neko voće koje sam ja skomatao čim sam došao. Ali pogled je fenomenalan. Znači vidimo. Ženice. Tako da... Samo da se još preobujem i odoh da... se kupam. Ovako se kupam, idem malo ovdje, se kupam. I evo ga, spreman. Ovdje da se brčkam malo u bazenu, danas ću dosta stvari da radim. Možda idem posle i na žičaru i... Čak i drugar mi je to na Koponiku, pa će s njima svi da otići na kaficu. Ja da iskoristim ovaj dan što više, spontano ću da snimam, tako da vi pratite i uživite gledati prethodne videe. Dužan sam dosta videa zato što mi se izbrisao hard disk, tačnije crkao mi hard disk, što je redkost iskreno. Izbrisali su mi se dva videa koja sam imao spremna dušama, boli zbog toga, ali dobro. Biće bolje. Ništa, ajde vidimo se na bazenu. Ovdje ćemo posle da dođemo da odradimo trening. Pošto mi Dale poslao da treniram, nema zezano. Idem papučicu. Japanke. A sad. Šta radiš? Evo je jedan zatvoreni. I evo nas. Evo ga Jaca. Mahni Jaco. Inače voda ovdje u bazenu je nekih 34 stepena, tako da napolje je hladno, napolje je možda 17 stepeni. Ali zato u vodi 34 samo skočiš, bukvalno. Sjajna priča, jako dobro. Beba! Mali! To sam se brčao. Ovo da se tušnem pa da gledam nešto
umara ovo sunce malo. Tako da, ovdje da se tušim na jedan ručak i onda pravac žičara. Kafisu da popijemo. Ne lažu publiku. Bože me, sačo već, s kim ja radim, s kim se družim, da me neko pita. Uglavnom sad ćemo da klopimo nešto, gledam sam kao Vuk i odo smo, ne znam se vidi da je žičara, ne tamo. Samo popijem kafisu da se razbudi malo. Da se vidimo. I evo nas, penjemo se polako. Ja sam stavio ovu kapuljaču i izgleda kao... ne znam, nije. Otac makar. Ja inače imam fobiju od visine, ovo je jako visoko. Iako ne deluje sad ovako na snimku. Tako je, penjemo se polako, prelepo je sad. Sad se lokalim kameru da vidite. I kako lepo je s druge strane. Tako mi nispoje telefon. Vraćamo za kafilištenje malo. Zato što je do 5 radi. Tako da mi idemo da vidimo samo taj pančići vrh i vraćamo se odmah. Visoko je iskreno. Nije mi bilo baš sve jedno. A smrzao sam se, inače sam u Bermudama. Ovdje je možda 10-11 stupnjeva. Ponovo nazad ljudi. Kao što ste vidjeli, bili smo na žičari, prelepo je bilo stvarno. Duže malo smo zakasnili zato što do 5 radi, ali dobro, ispalo je na kraju sve super. Ono što sam ja tek sad provalio da ovaj telefon možda snima u 4K, koliko mogu da natalim glavom i da to izgleda fino. E sad, ono što ću da uradim je trening. Iskreno, prelepo je, jako mi je trebalo da se odmorim, pošto sam u prethodnih 3 mjeseca radio bukvalno po 12 dana bez slobodnog dana. I ovo mi je bukvalno restartovalo, 2 dana sam samo ovdje i već se osjećam kao da mogu da radim još 15 dana bez slobodnog dana. Mislim, nije to zbog svirke, nego zato što radim i u firmi. I onda radim i po 12 dana bez slobodnog dana i to je jako naporno, ali tako je zato što ima nešto mnogo posla. Svirke, što se tiče svirke, zbog ove situacije, kao što znate, niko ne radi, jako je zadata situacija što se tiče toga. Ja sam svakog petka u Beogradu u gastropubu Koloniji, na Studentskom trgu, vi shvatite ako se tu negde. A ja onda dodavim trening, pa da vidimo kako će to da ispane. Inače, ovaj telefon možda snima jako dobro, to sam provalio sad, opa. Tako da, jer sam zaboravio moju kameru, to sam skačem u vodu sa GoPro-om, ali ništa od toga. Ode malo da crpnem i čujemo se brzo.
Mislim mnogo da uznjavim se treningom. Svakako sam dužan i video za onaj šestonedeljni challenge. On se izdrisao na žalost, pa moramo ga snijavati ponovo. Nisam htio kao što sam rekao, da vas mnogo dajem treningom. Radio sam čučan, deadlift i zgibove. I neke sprinteve koji su mi crven sam cijel zbog njih. Hvala da se tuširam i